I evo lagano ulazimo u četvrtinu, da kažem, finalnu današnjeg jutarnjeg programa i posle ove priče o policiji prelazimo na malo drugačije teme. Vezane su pre svega za obeležavanje naše gradske slave koja je čitave ove nedelje aktuelna, da tako kažem, u Nišu, a kad god je slava u pitanju, tu su nekako najvažniji gosti. Čak su i važniji od domaćina, a meni je izuzetno zadovoljstvo da će ove godine sve ove slavske dane u Nišu uveličati i svojim prisustvom gosti iz prijateljske, da tako kažem, Inđije. Oni su već sinoć imali jedan lep onako nastup i prezentaciju svoje opštine u našem gradu, ali će se i sutra i preko sutra predstaviti dodatno Nišlijama, a sa mnom je sada u studiju i gospodin Milan Bogojević, direktor turističke organizacije opštine Inđija, kome želim dobro jutro i dobrodošlicu. Dobro jutro vama, dobro jutro vašim gledaocima, da iskoristim priliku da čestitam ovu gradsku slavu svim građanima Niša. Dobro, delujete mi sveže ovako, što bi se reklo posle... Samo delujem. posle večeri. Pa dobro, kad se sastave na jednom mestu Srem, sa tamburašima, sa vinima, sa štrudlama i sve onim što ide pre štrudli, i Nišlije, koji opet imaju svoj neki način meraka, ta kombinacija, Boga mi... Da vidite kako ostanete bez glasa odmah prvo večer, tako izgleda ta kombinacija. Otkud ta kombinacija Niš i Inđije, što kažu, grli se istok i zapad, ljubi se istok i zapad, grli se sever i jug. Jeste, pa iskoristili smo taj deo jedan iz pesme. Pa sasvim spontano je nastala, jer sa direktorkom turističke organizacije, Draganom Božević, pa u poslednje dve godine mislim da imamo onako vrlo intenzivnu saradnju i mislim da su dve najaktivnije trenutno turističke organizacije, ako smijem to da kažem, kako mi u severu je Inđije, tako je na jugu Niš vrlo aktivan. I nekako smo se i viđali na svim tim i sajmovima turizma i na raznim manifestacijama i onda nam je palo na pamet da bi mogli napraviti jedan novi turistički proizvod koji bi bio interesantniji, koji bi bio nešto što nije ni viđeno ovde kod nas, a to je uporedni prikaz od, kao što ste rekli, gastronomije, vina, pa da idemo sve, jeli, imali smo juče, recimo, divne nastupe kulturno-umetničkih društava, pa, ne znam, ovih tamburaša, posebno imamo sutra interesantno nadmetanje, odnosno spajanje naših tamburaša, vaših trubača, koji će izvoditi po jednu numeru, pa ćete onda vidjeti kako to zvuči, čak će posetioci moći da čuju određene pesme koje će na pola svirati tamburaši pa nastavljati trubači. To je sve sutra popodne, ali tako? To je sutra popodne, jeste Beogradska kapija. Mislim, 8 sati uveč. Šta je suštine i šta je ideja celokupna? Ona je mnogo više od toga samo da se mi predstavimo. To je da prikažemo naše različitosti, naše lepote i da ono što je najbitnije, pokažemo da smo mi ipak jedna država. Sa svim tim razlikama, razlika imamo zaista puno. Imamo jedan festival vojvođansko-bavarske kulture koji se održava prvog vikenda septembra. Vojvođansko-bavarske? Vojvođansko-bavarske, tako je, sa nemačkim gradom Karlsruhe, gde imamo isto tako potpisan jedan memorandum kao što smo potpisali sa Nišom i to traje već 10 godina. Vi kada dođete na taj festival vidjet ćete jako malih razlika između Vojvodine i Bavarske. Mnogo manjih razlika nego što ih ima između Niša i u svemu, od gastronomije do čak nekih i običaja i kulture. Pa dobro, to je naše bogatstvo. To je, bravo, upravo ste sad rekli, to bogatstvo da pokažemo ljudima. A onda iz tog bogatstva, zašto ne zaustaviti turiste koje naši, koji odlaze ka Grčkoj, uglavnom na more, zašto ih ne zaustaviti jedan makar dan u Nišu, da ovde prespavaju i da oni vide te upravo lepote koje će imati priliku već 10. do 12. Kako se vi borite s tim? Mi u Nišu, znači, nekako bolje poznajemo geografiju Severne Grčke nego što poznajemo svoju. A sumnjam da je i po Vojvodini mnogo bolje. Kako da ubedimo ljude da, ok, idite vi 10 dana na more, 15. Ali iskoristite makar svaki drugi vikend da upoznate neku
tajnu Fruške Gore da upoznate nekome? Ja mislim da su naši turisti postali dosta svesni nakon ovog COVID-a. I taj COVID je donao zaista mnogo loših stvari i ponekad uporediti sa dobrim je čak nepristojno, ali ako hoćemo da pričamo otvoreno i iskreno, jesu se turisti okrenuli ka našim domaćim sadržajima. I to se okrenuli u meri... Pa nije loša zemlja. Pa ne, nije. Toliko je, ja znam da su po 3-4 puta porasle posete i smeštaje u velikim turističkim centrima, to vidimo i mi mali. Kad kažem mali, eto, mislim, na gradu je 50-60 hiljada stanovnika koji su dosta skromni po pitanju te turističke ponude. Međutim, Inđija je to prepoznala i moram reći, zahvaljujući našem gradonačelniku, gospodinu Vladimiru Gaku, investiranje su 10 puta veće u poslednje 2 godine nego što je bilo pre toga slučaj. I mi smo u 2 godine napravili jedno vrlo interesantno Kelsko selo koje je tematski park za najmlađe koje polako postaje u Vojvodini i on je veća atrakcija. Evo naši gledalci i vide ovaj prvi film koji je napravljen. On je otvoren prošle godine i te snimke koje vide, oni su sad već za arhivu, pošto se Kelsko selo dogradilo još investiranje 7 i 8 miliona dinara ovoj godini, tako da je sada onako baš kako treba da izgleda i kada dođete u Kelsko selo, to je 15 starih kuća. Imamo razne tipove kuća od, ne znam, kovačnice, kuće vođe, kuće druida, jedne velike kuće gde smo napravili muzej u kojem smo prikazali život Kelta na prostoru Inđije. Na prostoru Inđije imamo 78 arheoloških potvrđenih nalazišta vezano za Kelta i to je bio osnov da ljudi znaju zbog čega smo. Čak su u jednoj ostavi pronašli 883 izuzetno očuvana novčića koje su bila predmet izučavanja po svetu, čak i u svetskim okvirima su i dobili naziv krčevinski tip novca. Tako da od te ideje smo krenuli, ali ovo nam, ja to kažem, onda ljudi čak kažu pa nemaš tako da bude, nije to scenografija. Nije, ali u stvari jeste. Mi smo napravili muzej na otvoreno koji nam je scenografija. Tokom vikenda mi imamo jedno 15 radionica za decu u 2 bloka. To su radionice, recimo, gančarije, slikarstva, pustovanje vune, zlatoveza. Imamo onda malo sporta, streličarstva, jahanja konjića. Tu su borbe s vitezovima. Vitezovi prikazuju svakog vikenda kako se pravi oklop, daju deci da rade s njima, da prave. Obavezno nam je pozorišna predstava, koncert i mađioničar. Tako da smo išli na te neke edukativne sadržaje na kulturu, na sport i ekologiju. E sad, kad mi kažemo Inđija, onda nekako pre svega mislimo na privredu. Naravno. I sad, ako ćemo da pričamo o Inđiji kao gradu, ja samo molim da se vratimo u studio. Ako ćemo da pričamo o Inđiji kao gradu, znači Inđija ima autoput, jedan ka severu, jedan ka zapadu. Ima železničku prugu, ima aerodrom. U blizini, dobro. Imate i Beograd u blizini. Imamo, da, i Beograd. Imamo 3 miliona potencijalnih turista. Sve što vi hoćete, sve što ima Beograd, imate i vi. Ono što je najznačajnije, imamo 27 km Dunava. E, pa to sam teo da pitam. Mi odavde idemo ka Novom Sadu ili ka Beogradu, pa skokremo do Inđije i završimo 100 metra od naplatne rampe u onom retail parku. Da. I vratimo se. I po ovome što smo mogli da vidimo, to što se vratimo, napravimo grešku. Znači, samo treba da uđemo još 2-3 km i da otkrijemo nešto potpuno novo. Mislim da napravite veliku grešku, jer, evo, spomenuo sam to Kelsko selo, mislim da je opšte poznata stvar da je u Vojvodini dobra gastronomija, mi imamo sjajne restorane, imamo, verovali ne, čak 30 vinarija, od čega su 10 vinarija koje imaju svoje restorane, degustacione sale, da možete da uparujete vino i hranu. Pored toga, taj Dunav je prelep, imamo 4 mesta koje se nalaze na Dunavu, taj stari Slankamen koji je jedino mesto na Dunavu gde ljudi žive na samim, u samu obalu. I tu smo započeli... Je li Krčedin vaš? Tako je, Krčedin, Beška, Čortanovci, stari Slankamen, to su 4 mesta. Znači sve ono šareno što vidimo na turističkim prospektima, šarena obala Dunava iznad Litice je i zapravo Inđija. U logu naše turističke organizacije piše i u zagrljaju Dunava i Fruške Gore. Mi imamo mesta koje žive u nacionalnom parku, pa jedino mesto gde Fruška Gora ljubi Dunav, to su Čortanovci, koji su isto u jednoj prelepoj prirodi sa
vilom Stanković sa onako mesto koje se takođe treba videti. Mesto koje treba videti. I preporučujem vašim gledalcima da instaliraju aplikaciju Poznaj Inđiju. Postoji i za Android telefone i za iOS ili iOS, kako ko već kaže. Nek instaliraju, nek poglede. Mi smo to onako pokušali što jednostavnije da predstavimo šta videti, šta raditi u Inđiji, vinsku rutu, manifestacije koje su nam restorani, tako da mogu sami da isplaniraju svoj vikend. Pored svih tih prirodnih lepota, naravno Krčenske ade, koju čovjek ako živi u Srbiji jednom ne ode na Krčensku adu, napravio ono što ste rekli, napravio veliku grešku. Posebno danas kada živimo u eri tehnologije, to je najveće ostrvo na čitavom toku Dunava, ono ima oko 9 hektara, gde su na slobodnoj ispaši krda konja. Imate moment kada pored vas prođe krdo 200 konja. I to su takve fotografije, to je takav ambijent, jedan prirodni, tamo nema ni jedne kuće. Oni se tamo čuvaju i drže radi očuvanja genetskog materijala, za to dobijaju neki novac, da ljudi shvate da to nisu divlji konji, već konji koji stočari tamo drže. Pored toga imamo Podolsko goveče, koje možda se vidi još kod nas i na Zasavici, koje je bilo na broju negde od 30 komada u Srbiji, i onda je država reagovala, danas imamo i tamo negde između 150 i 200. Sve ukupno mislim da ima preko 1000 komada raznorazne stoke. I to je poslednja, verujem, oaza, sigurno poslednja oaza između Beograda i Novog Sada, ta priroda. Mi smo pravili taj jedan vikend i kako bi trebao da izgleda idealni vikend kod nas i upravo je kada dođete recimo petkom popodne, pa odmah odete ili u neku čarlju ili hotel gde se smestite uz tamburaše naše i Srema, sutradno odmah preporučujemo da se ujutro ode i prvo da se vidi Krčenska ada, pa zatim sve ostalo što imamo. A imamo i lepih sada i muzeja. Ali je bolje od četvrtka do subote, a onda da se u nedelju oporavimo od svega toga da bi mogli u petak da radimo. Pa dobro, uzmite produženi onaj vikend ponedeljkom. Šalim se, naravno. Krenite utorak da vodite jutarnji program. Da. Bitno je da su Niš, turistička organizacija Niša i turistička organizacija Inđije rešile da spoje svoje prednosti, svoje lepote i da se zajednički pojave da se približimo negde. Da. Ne samo da se mi unutar sebe, što se kaže, upoznamo, jer se uvek nedovoljno poznajemo, ali vi ćete zajedno i, ne znam, prema Nemačkoj, prema Rusiji, prema Turskoj, prema na svim inostranim predstavljanjima. Mi već smo, kažem, protekle dve godine upravo na tome radili i tokom tih odlazaka na te razne sajmove po manifestacijama, tu se i rodila jedna ideja da nešto probamo da napravimo i da naš taj neki proizvod novi koji bi napravili, to je ovo neka grli se sever i jug, krenemo sa ovim manifestacijama, kroz te manifestacije da približimo građanima Niša Inđiju i građanima Inđije Niš, jer već od 10. do 12. juna predstavnici turističke organizacije Niša dolaze u Inđiju, gde ćemo onda imati ovo što je krenulo od juče, predstavljanje kulturno-umetničkog društva, Niško veče u Inđiji, nadmetanje ponovo, ali sad pred našom publikom, jer tada i naša je gradska slava duhovi, tako da mislim da je sam taj proizvod veoma interesantan publici, da kroz takve neke stvari se lakše upozna duh jednog grada i ljudi u krajnjem slučaju. Ništa, vi ste čestitali Nišlijama na početku slavu, ja ću ovako vama unapred da čestitam i vašu slavu, dakle, koju Inđija obeležava od 10. do 12. Biće, kao što rekao, tih naših ljudi. I ništa, jedino mi ostaje da vam se zahvalim i što ste došli u Niš i što ste došli na Nišku televiziju i da pozovemo još jednom sutra uveče, dakle, na Beogradskoj kapi jedno nadmetanje, ali lepo, pozitivno muzičko nadmetanje inđijskih tamburaša i naših, nisu baš naši, surdulički su, ali to je sve sever i jug, kad kažemo sve je to naša zemlja, tako da smo svi naši, imat ćemo mogućnosti da uživamo u nečemu što nismo čuli. Pa sigurno niste... Tamburaši i trubaše nismo, sigurno. Ne, čak to, ali mislim da verovatno nikad niste čuli ni devojke, evo ja ću da otkrijem ekskluzivno, niste čuli devojke tamburaše. Znači, prvi put priliku ćete imati da čujete jedan ženski tamburaški orkestar. I smo želeli i tu da napravimo jedno malo iznenađenje. To je jedna od naših najboljih ženskih orkestara, zove se La Banda. I želeo bih da iskoristim priliku i da se zahvalim svima vama u Nišu na gostoprimstvu. Zaista ste dobri domaćini. Želim da se zahvalim i vašoj gradonačelnici Dragani Soterovski, koja je
prva i čula ovu ideju koju smo i saopštili. Ona je prva ta koja je podržala i naravno direktorki Dragani Božić sa kojom najviše i sarađujem tokom ovih jeli, dana i kao što sam rekao i u prethodnom periodu smo imali zaista dobru saradnju. Hvala vam. Najlepše vidimo se, nadam se i u Inđiji, pa da na sve to što vi imate, te vaše tajne, da tako kažem, predstavimo i našim gledalcima. Vrlo rado.